U Babušničkom domu zdravlja dr. Jovan Ristić u sklopu nacionalnog programa počeo je organizovani skrining na kolorektalni karcinom i za žene i muškarce. Ovde u našoj opštini osobe oba pola, znači i muškarci i žene starosti od 50 do 74 godine moći će da urade besplatan test na FOB, znači to je taj skrining kolorektalnog karcinoma, odnosno pregled stolice na prisutnost nevidljivog krvavljanja u stolici koja nije vidljivo u golim okom i screening se upravo znači i tome bavi. Tako da najzostupljenije će biti te grupe starosti od 50 do 74 godine. Program je već krenuo, znači sa izvođenjem. Pozivanje učesnika na screening vršiće se putem telefona, odnosno putem pošte gde se šalje pozivno pismo i nakon toga učesnik u screeningu koji se odazove tom pozivu doći će kod svog izabranog lekara, on će mu nakon toga prvo govoriti nešto uopšteno o samom skriningu, o načinu izvođenja testa i nakon toga mu daje interni uput za našu laboratoriju, nakon čega pacijent nosi stolicu na pregled. I onda se kasnije sa gotovim nalazom ponovo javlja kod svog izabranog lekara. Doktor Novkov kaže da je rak debelog creva među najsmrtonosnijima u našoj zemlji. Javlja se i kod žena i kod muškaraca. Što se tiče samo kolorektalnog karcinoma, On je u Republici Srbiji među karcinomima e, najbitniji uzročnik smrtnog ishoda, znači pod brojem 1. E, što se tiče samog stanja u svetu, kolorektalni karcinom je negde na trećem mestu i kod muškaraca i kod žena. Kod muškaraca se nalazi odmah iza raka prostate i raka pluća, a kod žena odmah iza raka dojke i raka grlića materice. Tako da jedna vrlo može da bude to u pitanju podmukla bolest, može da bude totalno bez simptomatologije, što je zapravo i veliki neprijatelj što se tiče u samom otkrivanju. Upravo znači ovi preventivni pregledi mogu pomoći u ranom otkrivanju ove bolesti. Ovi program biće dostupan građanima do kraja ove godine. Građani babušnice koji pripadaju ciljnoj grupi dobijeće pozivno pismo za screening. Novkov dodaje da je sa tim pozivom potrebno da se jave izabranom lekaru koji šalje na analizu. Sa dobijenim rezultatima učesnici programa se vraćaju izabranom lekaru na dalje konsultacije i diagnostiku ukoliko je ona neophodna, odnosno u ustanove sekundarnog i tercijernog nivoa zdravstvene zaštite.